Thank you.
Ajmo, bravo! Mora kontra da se razvija po Valimo se gluposti, igramo košarku, zar ne? Tiko za vanje i bilo mi. Zdro. Kako će istrčati posle drugim? Kako će drugi da istrčati? Pa da sudite i jebote, je Bog dobro stiži. Pa dobro, pa čekaš, pa jebote, čupijaka. Nećemo se, nećemo se. Pazi, ti imaš normalno pravo na svoje mišlje, ja sad gledam. A to je, molimo vas, ne uvijete slučajno jednom, bilo kome na pamet, na pamet, da uđe u teren. Bolje da ide u Savu nego da ide u teren, okej? Sava je bliže nego teren. Moramo ovo da privedemo kraju, jer mi smo poznati kao domaćini pravi. A traže se norme da bi bili domaćini. Moje vas u to ime, Pazovčani su nastavno dočekali korektno, pa budimo i mi takvi par kao i oni. Pogledajte se nam da će biti sve okej do kraja. Ovo je Parizer jedan! Šta sad čekate, ajde? Zastale! Ajde, kiša će ide u kurac! A sudije? A sudije mi ide! Igrajte bez sudija! Šta ćemo tebe da gledam? Kume! Znači, znaš ti nekog u sutru? Treba nam nekoliko milicajaca, neće bez milice nastaviti tehnici. Pa vidiš kogu da vedi dvojicu, ti svoga sveća. Pa znam, pokazam se na podiju da je prije. Koji jebe, koji jebe matka. Ja ozbiljno ti kažem. Dobre. Nastavimo na sportsku bodinu. Ovo je naše momke. Dobro. Ha? Pa prijava stoji, koji nije me važan.
mali odigrati. Vanda imaš koji sad isto na prodor, puti. Vanda imaš koji sad na prodor, koncu moramo razvijati. Idemo u lopke, ali ne otvaramo se za kontra nam. To nam fali, fali nam zagrani po jedni. Ajmo tu nas. Ajmo, ajmo. Se vas prodor, prodora malo par žaba. Da li ćete s tim uzmemo lopku nakon tri odmah na prodor? Lako, zmeni tri pasa tu Sadne, sadne, mrtve.